Hvala. Poštovani gospodine predsjedniče Republike Srbije, vaša ekscelencijo, poštovani ministri, časni oci i svi gosti iz Srbije i sveta, poštovani moji zlatiborci, saborci, akcijaši koji ste pomogli da ova investicija danas ugleda svetlost dana na ponos Srbije. Najduža gondola ove vrste na svetu, sigurno jedna od najvrednijih u zadnjih godina ulaganje u turizam. Moji prethodnici su sve rekli, ja se neću ponavljati pošto je loše vreme, ali samo da napravimo malo hronologiju događaja kako je sve nastalo. 2004. godine smo krenuli sa obnovom ski centra Torni koji je bio porušen u NATO bombardovanju 1999. godine. Nažalost, i tri žrtve civilne su bile i krenuli smo da razgovaramo o tome u teškim vremenima kako da ski centar Tornik obnovimo, jer smo znali da je to zamajac u turizmu. Naši prethodnici su to uradili. Tada je bila vlada Vojislava Koštunice, imali smo podršku i moram da kažem da je tada bilo problema na nižim nivoima sa birokratijom, sa nerazumnim ministrima, i tada je ski centar Tornik i obnova trajala nekih 5 godina. Kasnije smo razmišljali, kako su naše kolege Francuzi ovde rekli, da krenemo dalje, da nestanemo tu, da razvijamo Zlatibor i da razvijamo turizam, i razmišljali smo kako su naši nama preci ostavili neka predanja i ideje da krenemo sa izgradnjom gondole. Ali da bi krenuli sa izgradnjom gondole, bilo je potrebno da uradimo prostorne planove. Vlada Borisa Tadića, krenemo sa izgradnjom planova, opet birokratija na najnižim nivoima, morali smo opet da radimo plan neki 5 godina, i kasnije smo uspeli to da uradimo i krenemo sa ovom gondolom uz pomoć jednog tihog, stručnog, nenametljivog čoveka koji moram da spomenem. To je Ljubiša Radovanović, koji je rođen ovde u Ljubišu, kada su njegovi roditelji u prolazu ostali u tom selu, i naravno da se tu Ljubiša rodio i dobio ime. I kasnije je nama pomagao zajedno sa francuskim stručnjacima, Pierre Raktom, moram i njega da spomenem, gde smo realizovali idejno rešenje ove gondole i krenuli sa radovima. I opet ono što je na nesreću, što je i pouka i poruka ove gondole, opet birokratija na nekim nižim nivoima. Kada spominjem ovo, povezat ću sve u jednu celinu, da nismo, eto, nekim ličnim vezama, privatnim vezama naših investitora dolazili do premijera tadašnje Koštunice da otkoči investiciju, teško bi bio ski centar Tornik. Da nismo opet sa našim privrednicima, koje malo znate, kad spomene neko ime Miroljuba Aleksića, malo ljudi to zna, sem ko je u biznisu, ali kad kažete Pionir Subotica, svi znaju Alfa Plan, i tako da smo, eto, uz pomoć tih ljudi nekako uspevali da prebrodimo tu birokratiju i da otkočimo u jednoj vladi, pa u drugoj vladi, i sada u trećoj morali smo isto tako da uverimo predsednika Republike da je ovaj projekat od opšteg interesa, i zahvalan sam zato što je shvatio da je ovo opšti interes i da smo uz određene prepreke uspeli da realizujemo ovaj projekat i da otkočimo u zadnjih godinu dana i da dobijemo i građevinske dozvole, da dobijemo i upotrebnu dozvolu i da izvršimo tehnički prijem i danas da možemo gondolu da pustimo u funkciju. I ono što bi bila poruka naša, i da citiram našeg pesnika opet iz Ljubiša, Ljubivoja Ješumovića, izvinjavam se, da ono što on uvek govori: ako izvršimo tu decentralizaciju, šta je poruka? Decentralizacija
i platni razredi. Ako to uspemo da uradimo, mi ćemo Srbiju oživeti i ovi ljudi iz malih sredina će nama donositi vredne projekte kao što je akademik Pećinar, kao što je Ljubivoje Ršumović. Nama govori, to stalno citiram i pričamo, mi u gradovima od dece pravimo kućne ljubimce, a na selu rastu mali ljudi. Odavde su iz malih sredina potekli veliki ljudi i evo, zahvaljujući njihovim idejama, danas ova gondola kreće sa radom i sigurno i ova današnja poseta predsjednika Republike Aleksandra Vučića treba da bude shvaćena kao početak dijaloga između opozicije i vlasti. I nadam se da će ovo biti na opšti interes, u interesu države Srbije, iz Zlatibora i cele Srbije. I želim da se još jednom zahvalim svim ljudima koji su pomogli, koji su razumeli, našim Zlatiborcima koji su podržali u teškim trenucima ovu investiciju, članovima veća, odbornicima, građanima, meštanima, investitorima koji su udružili zajedno sa nama sredstva i izgradili ovaj projekat i na ovome nećemo stati, nastavit ćemo i dalje. I puno sreće, zdravlja da danas evo krenemo da se vozimo ovom gondolom na ponos i radost cele Srbije. Hvala još jednom svima koji su pomogli. Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani predsjedniče opštine Čajetina, gospodine Stamatoviću, vaša ekscelencijo, uvaženi prijatelji iz Francuske Pome, dragi Zlatiborci, spremio sam govor, ali posle onoga kako je govorio Milan, odlučio sam da vam se obratim svojim rečima iz glave. Neće biti onako pametno kao ono što su mi neki drugi napisali, ali govorit ću iz srca i svakako ono što iskreno mislim. Došao sam ovde ne zbog razgovora političkih partija. Došao sam ovde, za to smo uvek bili i bit ćemo spremni. Ono što je mnogo važnije, došao sam da podržim jedan važan projekat i da kažem koliko se kao predsjednik Republike Srbije, predsjednik naše zemlje, radujem svakom uspehu i svemu što dobro donosi našim građanima i što dobro donosi našoj zemlji. Od mene nećete da čujete da je gondola loša zato što je gradio neko drugi ili zato što je njenu izgradnju inicirao neko drugi. Bilo bi sramota da to radim, bilo bi sramota da to govorim. Ja sam ponosan na ovu gondolu, onoliko koliko budemo mogli da pomognemo, a pomoći ćemo i oko početne stanice i oko nekih drugih stvari, to ćemo da uradimo. I ne zanima me ni najmanje ko je na vlasti i ko je imao tu ideju i ko je na tome radio. Naprotiv, došao sam da čestitam onima koji su to uradili, jer su uradili veliku stvar ne samo za Zlatibor, već i za celu Srbiju. I ja mislim da tako Srbija mora da funkcioniše i da tako Srbija mora da se odnosi. Također želim i vama da kažem da osim puta do Požege koji će biti gotov do kraja ove godine, do Svetog Nikole, što znate koliko vam znači, mi smo razgovarali i dogovorili se, a mislim da nije trebalo gospodinu Stamatoviću duže od jednog razgovora ili više od jednog razgovora da me, kako kaže, ubedi u neophodnost završetka izgradnje gondole i dobijanja svih dozvola. Dakle, nema nikakve sumnje da ćemo pomoći izgradnju, odnosno izgraditi obilaznicu oko Zlatibora, put za Ponikve, da vidimo kako i na koji način i posle izgradnje puta do Požege, autoputa do Požege, da idemo sa brzom saobraćajnicom ka Užicu, da idemo sa krakom prema Kotromanu i Višegradu i da vidimo kako i na koji način da Zlatibor približimo Beogradu i svim drugim urbanim centrima u našoj zemlji. I u skladu sa tim, mislim da je važno da govorimo i o drugim uspesima i o završetku sekundarnog gasovoda i svega drugog što može ljudima na Zlatiboru da znači život i neuporedivo bolji život. I sad ćemo imati veliku trku, velika je trka za one koji ne znaju između Vrnjačke Banje i Zlatibora po broju turista i po broju noćenja. Ta trka će da se nastavi, mnogo novca smo uložili u Vrnjačku Banju, uložit ćemo nemalo novca i u Zlatibor, a još jedan put čestitam opštini Čajetine na ovom jedinstvenom poduhvatu, na ovom velikom uspehu. Nadam se da ćemo imati
gondola i u drugim krajevima Srbije. Danas se otvara gondola od Brzeća do Malog Karomana na Kopaoniku, što je takođe važno za našu zemlju, ali verujem da ćemo u budućnosti i u Beogradu i u drugim centrima moći da se pohvalimo sličnim sadržajima. Želim samo da vam kažem da ćemo biti uz vas, kao što ste vi uvek u svojoj Srbiji, tako ćemo mi biti uvek u svoj Zlatibor i u svoju Čajetinu, nevezano za to ko se kada nalazio na vlasti i ko će sutra da se nalazi na vlasti. Još jedan put čestitam i vama, gospodine Stamatoviću, čestitam svima u Čajetini, čestitam svima na Zlatiboru i čestitam svim građanima Srbije. Živela Srbija! Dobar dan. Bonjour. Mesdames, messieurs, monsieur le président, monsieur le maire, je suis animé par trois sentiments ce matin. Poštovani predsjedniče, poštovani gradonačelniče opštine Čajetina, zadovoljstvo mi je što sam ovom prilikom sa vama. Je suis d'abord très honoré de pouvoir être aujourd'hui devant vous, avec vous, pour partager ce moment inoubliable. Merci, monsieur le président de la République de Serbie. Merci beaucoup de nous accueillir aujourd'hui. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama. Zahvaljujem vam se još jednom, gospodine predsjedniče, svima vama prisutnima i gospodine gradonačelniče. Je suis ensuite très ému parce que je viens de voir, parce que je viens de vivre, parce qu'on se rend compte que l'homme peut façonner son territoire et Poma est là aujourd'hui dans cet objectif. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što je oprema francuske kompanije Poma danas ovde na ovom mestu. Je suis très fier également en tant que représentant de l'entreprise Poma, mais aussi avec toutes les équipes qui ont participé au projet. Takođe mi je veliko zadovoljstvo u ime kompanije Poma što sam bio jedan od učesnika, bitnih učesnika na ovom projektu. De pouvoir vous présenter aujourd'hui une installation unique au monde. I u situaciji da vam danas predstavim jednu stanicu, znači jednu telekabinu posebnu na svetu. La Gold Gondola est la télécabine la plus longue du monde aujourd'hui. Zlatna gondola je danas najduža gondola na svetu. Je voudrais enfin remercier tout particulièrement quelques personnes qui ont vraiment permis l'éclosion de ce projet. Želeo bih da se lično zahvalim, odnosno da uputim zahvalnost na nekoliko osoba koje su aktivno učestvovale u celom ovom projektu. Tout d'abord, je voudrais remercier monsieur le maire de Čajetina, monsieur Stamatović. Najpre želim da se zahvalim gradonačelniku Čajetine, gospodinu Stamatoviću. Monsieur Arsène Dujovic. Gospodinu Arsenu Đuriću. Je voudrais également remercier Božana Bošanić. Takođe želim da se zahvalim gospođi Bojani Božinić. Et je voudrais remercier monsieur Ljubiša Radovanović. Takođe gospodinu Ljubiši Radovanoviću. Parce qu'ils ont été avec notre commercial de la zone monsieur Pierre Rakt. Takođe gospodinu Pierre Raktu. Ils ont ensemble formé une équipe pour travailler, imaginer et réaliser ce projet. Zahvaljujući gospodinu Pierre Raktu posebno, kao i ostalim pomenutima, danas smo ovde je zahvaljujući njihovoj ideji konstruisan projekat koji je danas uspešno realizovan, zbog koga smo svi tu. Un grand merci et un grand bravo à eux et je voudrais qu'on les applaudisse. Veliko hvala njima i najlepše bih vas zamolio za jedan aplauz. Philippe Vertuis, le directeur de projet, va m'apporter un objet ici sur la tribune. Gospodin Philippe Vertuis. Et je vais demander à monsieur Stamatović de venir avec moi. Venez avec moi. Stamatović. En signe de remerciement et de reconnaissance. Oui, ma velike zahvalnosti. Reste, Philippe, reste. Philippe, reste. Je voudrais remettre à monsieur Stamatović, qui est notre client, un trophée qui symbolise notre reconnaissance et nos remerciements
vraiment profond pour cette confiance accordée. Želim da uručim gospodinu Stamatoviću trofej sa naše strane koji je dokaz velike zahvalnosti, poverenja i jedne bezrezervne humanosti u angažovanju i u radu na svemu što smo do sada realizovali. Merci beaucoup. Hvala vam mnogo. Merci beaucoup.